slušamo izvanrednog Johnny Štulića i njegov hit Odlazak u noć. Dragi slušalci, Rokolada vas poziva da nam saopštite svoje želje. Naš telefon i dalje je 656-353, a sada samo Johnny Štulić i, o moj Bože, kako grozan film. Imaš telefon? Da, Rokolada, izvolite. Šta vi imate protiv mojih karanfila? Molim? O čemu vi govorite? Znate vi o čemu ja govorim? Snimali ste me za televiziju, kritikovali ste moje karanfile. To nije lepo. Ja ne volim devojke koje mrze karanfile. Ja zaista ne volim karanfile, ali molim vas, stišajte radio, imamo jake smetnje. Nisu to smetnje. To ja jedem krempite. Znate, pored karanfila je jako volim jesti krempite. A voleo bi da čujem i moju omiljenu kompoziciju Beogradski Daviće. Rokolada ispunjava želje samo onih slušalaca koji se predstave. Nije lepo od vas što ste kritikovali na televiziji. Ja znam da vi to zbog karijere, ali to vam nije bilo pametno. Molim vas, predstavite se. Baš neću. Dragi slušalci, ne znam što vi mislite, ali meni ovo liči na još jedno od najinventivnijih šala Spiridona Kopicla. Ali pošto on toliko voli svoju kompoziciju, Rokolada će mu ispuniti želju. Poslednji put u Rokoladi, Beogradski davitelj.